Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ću napraviti jednu lepu torticu od čajnih kolutića, tortica koja se ne peče, ali zaista fantastičnog ukusa. I evo počet ću odmah na samom početku od čajnih kolutića i pokazat ću vam kako oni izgledaju. Ja sam našla ove svetle boje, što znači bele, tako da kažem, a postoji u varijanti sa kakaom, znači budu crni kolutići. Koje nađete, zaista je sve jedno. Količina kolutića zavisit će i od samog pleha ili tepsi u kojoj budete pravili kolač, ali eto, ja ću se potruditi da izbrojim ove kolutiće, pa ću u opisu videa napisati koliko sam čajnih kolutića ja upotrebila. A da bi skuvali fil, bit će nam potrebno 1 litar mlijeka, 4 žumanca, 4 pune kašike brašne, 4 pune kašike gustine ili kukuruznog skroba, 2 vanilin šećera, i bit će nam potrebno 200 g margarina ili maslaca, a što se šećera tiče, možete dodati između 150 do 200 g. Ja uvek stavljam 200 g šećera. Ukoliko ćete kasnije, kada se fil skuva, dodavati čokoladu, onda bolje stavite 150 g šećera, da ne bi fil bio presladak. Idemo odmah sa kuvanjem fila, a kasni postupak i šta će nam još trebati, moći ćete vidjeti u ostatku videa. U šerpu koju ćemo kuvati fil, odmah ćemo staviti žumanca. Potom ću staviti odmah i šećer. 2 vanilin šećera ili možete koristiti ekstrakt. I malo ćemo sve to sada mikserom izmutiti. Kada ste malo izmutili žumanca i šećer, pomalo ćemo do 1 litra mlijeka dodavati mlijeka i nastaviti da se muti. Kada ste dodali mlijeko, ja sam otprilike 100 ml mlijeka mi je bilo potrebno, dodat ću odmah brašno i gustin. Ovo ćemo i dalje sada mikserom izraditi. Ovako radimo da ne bi imali grudvice i kada se smesa dobro izjednači, onda ćemo dodati preostalu količinu mlijeka. I kada smo dobro sve izmiksali, dodajemo i preostalo mlijeko. Sada ćemo mutiti ovom mućkalicom i staviti na tihu temperaturu da se fil skuva kao kada kuvate puding. I evo da vam pokažem, ovako trebate da dobijete izgled fila kada se skuva, znači gust je kao i puding. Ono što je sada jako bitno je da je potrebno fil ostaviti da se potpuno ohladi ili bar da vrlo malo bude mlak, kako bi u njega mogli da dodamo 200 g margarina ili maslaca. I kada se fil ohladio, sada penasto ovako umutite margarin i dodajte malo po malo kašiku po kašiku ovog fila i mutite mikserom. Tako ćete dobiti finu ujednačenu smesu bez grudvica. I kada ste ovako fil umutili, sada ćemo u jednu činicu izvući samo jedan deo, vrlo malo fila. I u njega ćemo kasnije dodati otprilike 50 g istopljene čokolade, a vidjet ćete i zašto. Ostatkom ovog vanila fila sada ćemo filovati kolač. I pre nego što počnemo sa filovanjem, ja ću staviti otprilike jednu šolju od 200-250 ml mlijeka otprilike i 4 do 5 kašike neskvika. Vi možete staviti kakao, možete recimo skuvati jednu veću šolju crne kafe ili neskafe i to će nam služiti da umačemo keksiće kako bi bili sočni i mekani. Naravno, mlijeko mora biti toplo iz razloga što su ovo baš debeli biskviti, znači keksići, i potrebno je da nam fino omekšaju. Što se forme tiče, ja ću koristiti ovu tasnu sa 24x24 ovim kalupom, obručom, tj. Okolo. Inače, ovaj fil zaista čvrst, možete i bez obruča, ali eto, oblik možete sami birati. Sada je potrebno svaki keksić
ovako potopiti u ovo mlijeko, u mom slučaju da kažem bijelu kafu ili čokoladno mlijeko, ostaviti samo ovako malo kratko i izvući, ostaviti da se ocedi, potom ređati da popunimo dno tacne. Kada ste ovako stavili kiksiće, fil dobro izmešajte jer se zaista brzo steže i sada možete ovaj kolač praviti iz 2-3 reda, znači po manje fila stavljati. Uglavnom samo od gore moraju ostati keksići, a možete završiti i filom. Zaista je zahvalan kolač jer možete kombinovati nekoliko i vrsta filova. I sada ćemo ovaj deo koji smo ostavili žuti dodati onoliko čokolade koliko je potrebno u zavisnosti koliko ste ostavili fila i mikserom sve lijepo izjednačiti. I sada možete ovo raditi kašikicom ili napuniti špric i samo ove rupice što su u biskvitu popuniti sa crnim kremom. I kada ste pripremili kolač, potrebno je ostaviti ga u frižider nekoliko sati da se dobro ohladi i stegne. Najbolje to učiniti preko noći. Kada se torta dovoljno stegne i dobro ohladi, potom možete lijepo skinuti obruč i onda kolač sečete kako ste slagali ovaj biskvit, tolika je kockica. I evo nas, drage moje domaćice, domaćini na samom kraju kada možemo uživati u ovom fantastičnom kolaču. Ja sam kolač ostavila preko noći u frižideru da se ohladi, samim tim i biskvit postao zaista mekan. Ali ne previše, dovoljno hrskav da se može jesti. Unutra je zaista mekano i toliko kremasto da prosto vas mami da sem jedne kocke uzmete još jednu. Ovaj kolač ne samo što je lijepog izgleda, već verujte mi fantastičnog ukusa. Ono što ja volim kod ovog kolača je zaista koliki biskvit, tako sečete kocke. Prosto ne možete promašiti i uvijek ostaje po ta 2 ili 3 reda koliko ste stavili keksića svakom u kocki. Inače je jako čvrst, što znači nema razlivanja, nije vam potreban neki baš onako oštar nož, ali verujte mi da je uživanje u potpunosti. Eto kako na jednostavan način od čajnih kolotića možete napraviti jednu lijepu brzinsku poslasticu. Nadam se da će vam se recept dopasti, svakako da ćete ga prvo napraviti i javiti mi kako vam se dopao. Ostavite mi koji komentarić ukoliko vam se svidio lajkić, a mi se vidimo već u nekom sljedećem videu sa nekim još lepšim receptom. A do tada prijatno!